ovom podcastu moj gost je Filip Čukanović. Filip, dobar dan, dobrodošao u Radio Dan sa Natalijom, podcast sa Natalijom, kako god. Jel ti malo neobično? Jesi mi malo neobično, pričali smo malo pre ti i ja o tome i super si ovo smislila da nekako ostaneš u svojoj staroj formi, da, po onome po čemu si prepoznatljiva, a da opet bude nešto novo, tako da drago mi je što sam tvoj gost. Znaš da mi sad, ovako kad te gledam, sasvim, da kažem, uobičajeno da te ovako gledam za stolom, jel sve da? Studijski, iako mi se mnogo više sviđa i kada ideš i na teren i to sve. To ću te pitati kasnije. Aha. Znam da si došao sa vakcine Maltene, si primio yes. vakcinu pre koliko već, 20 da. Sati tako. Jeste. Yes. Sad ću te reći tačno, 3, 6, pre 30 sati u krugu. Pošto smo sad u vremenu vakcina protiv COVID-a, koliko ti je trebalo vremena da se odlučiš uopšte za to? Nisam uopšte razmišljao o tome. Samo sam čekao pogodan trenutak kada ću to da uradim, kada će biti dovoljno vakcine da se prvo najugroženiji vakcinišu, što ja, hvala Bogu, nisam. I onda sam se apsolutno, ne mogu reći odlučio, meni se to podrazumeva, jer smatram da je vakcina tekovina 20. veka koja je spasla milijarde ljudi širom sveta i uopšte nisam razmišljao da li bi ja sad to kao trebalo da uradim. Što se tiče vakcine koju sam primio, ja sam se odlučio, opet po znacima navoda, za kinesku, zato što smatram da su sve dobre, jer ne bi bile na tržištu. Dobro. Ne vjerujem da bi siko igrao sa tim ja stvarima. Sam to pa da, mislim, nešto, to mi se nekako podrazumeva. Drugo, mi o vakcinama ne znamo ništa. Da. Ja meni ništa ne znači da mi ti objasniš da li je to RNK, DNK, ovako ili onako, kao što ne zna ni 99% stanovnika sveta, a ne ove zemlje. Izvini, digresije, si video na Instagramu i na Twitteru natpis ne znate sastav paštete koju jedete svaki dan, a pitate se šta je u vakcini. Ili hleba. Znaš, ono, kilogram hleba u stvari 450 grama, to je to. To, da. Je to. Pa, apsolutno. Svi mislim. Se bave sastavom vakcine. Jeste. Pa ne, to je sad moderno, pa svi kao te prave teorije zavire, mislim, gluposti potpune. Tako da sam se opredelio za kinesku iz logike što su oni vakcinisali najviše ljudi. Dobro. Ceo Bliski istok, ceo Daleki istok. Bio sam na odmoru u Dubaju u decembru i znam da su tamo svi vakcinisani. Aha. Tada već bili tom kineskom vakcinom. Nisu to pričali naglas, ali takvo je neko bilo raspoloženje koje je provejavalo. Tako da sam ja to uradio i pravo da ti kažem, evo, 30 sati kasnije osjećam se super. Mnogo je bilo smešno. Možeš i na kineskom sada. Da, njihao. Znaš kao, svi su me zezali. Da li ćeš kao njihao? Da. Ti me prekini slobodno posle ove priče. Da vam posla. Juče smo, kad sam primio vakcinu, rekli su mi samo ne smete alkohol naredno 24 sata, a onda su mi jutros kad sam ušao u teretanu rekli, pa što si došao, nemoj da treniraš, znaš sad treba da odmaraš 7 dana, 2 nedlje. Ne, ne treba, ali svi imaju neke svoje teorije, zavere različite. Da. Tako da sam se osjećao fenomenalno. Juče popodne bio sam na nekom ručku sa prijateljima, toliko sam napad smeha dobio. Ja sam se toliko smejao, Natalija, verujem. Znači, to je trajalo satima da su oni rekli, ne, definitivno ti je nešto stavio na vakcinu. Ja kažem, ja da sam znao, ja bih se vakcinisao ranije, da sam znao da je ovoliko dobro. Ne znam na čemu sam uopšte. Da. Tako da sam stvarno, evo, da kod sam udrvao super to podno, nadam se će tako biti i narednih super. Dana. Super. I imam ideju da u programu narednih dana radimo da izvadim krv uživo, da vidim koliki nivo antitela imam. Odlično. Pošto to do sad nisam radio, jer ja COVID nisam imao. Da, ja sam imala. Ali nemam antitela, recimo, na primjer. Da, uopšte zato što nisam imala antitela, kažu da je kroz mene protrčao taj neki lagani tip COVID-a, tako da nisam ni stigla da dobijem antitela. Jesi imala jake simptome ili? Slabe, baš slabe. Samo gubitak čula mirisa. I to je sve. E vidiš, ja sam u jednom trenutku prošle godine, svi moji iz mog okruženja prijatelji su bili zaraženi, ja jedini nisam. Ja sam bio malaksao, ali to možemo da pripišemo i ja sam meteoropata, pa mi to smeta vreme i tako dalje. I nisam imao koronu uopšte. Možda jesam, a da sam imao asimptomatski, a da nisam ni znao. Tako da očigledno je sve moguće. Hoćeš se vakcinisati ti? Naravno da hoću i naravno da sam. Mada moja aduta za kinesku vakcinu je bio 100% nikom od Kineza, koji su najveći turisti na svetu, neće nigde zabraniti da putuju. Sigurno, bravo, dobra logika. Tako da sam ja sad razmišljala, ok, ako njima ne zabrane, oni su se svojom vakcinom vakcinisali, pa sigurno neće ni meni. Pošto je meni isto kao i tebi nedostajalo najviše putovanje, pa sam kao tu. A i naravno da sam poslušala stručne ljude u tome, pa su negde oni presudili da. Kod mene. Da, taj COVID pasoš će biti vrlo, vrlo važna stvar. Ja sam ima koji, recimo moja mama je, iako nije po prirodi, teoretičar zavere kada su vakcine u pitanju, mnogo se plaši. Ja sam i onda samo rekao, ali ti nećeš moći da odeš na more na leto. I onda je promenila mišljenje. Tako da, mislim, vrlo je, znaš kao, svakom ono što će ga najviše nešto. Zavoliti. Da. Dobro, bio si u Dubaju nedavno. Aha. Stvarno, kako je bilo i kako se tamo živi pod, da kažem, koronom? Bio sam u januaru i bio sam u decembru ponovo, jer sam bio premoran, imao sam jako napornu godinu, neću reći televizijsku sezonu, jer mi je godina počela ta radna u februaru i trajala do decembra. Da. Nisam imao nikakvu pauzu, nikakav odmor. Bio sam nešto u Hrvatskoj 2-3 dana.
Tamo, kao što sam ti rekao malo pre, su potpuno opušteni, nose se maske, vode računa o tome, ali su restorani naravno krcati. Međutim, ono što ja sam primetio, mnogo je manje ljudi bilo nego sad u decembru, nego recimo u januaru, što je verovatno zbog sveopšte krize, nedostatka novca ili nekih drugih stvari, tako da manje ljudi, značajno manje ljudi, recimo, znaš po čemu to primetiš? Mm-hmm. Ispred Burdž Kalife, najviše zgrade na svetu, gde je onaj show sa fontanama, tamo nisi ranije mogao u kafićima okolo da zauzmeš mesto, da večeraš, da nešto piješ pa da gledaš taj show. Sada si mogao da legneš bukvalno, koliko je to bilo poluprazno u tom delu. Ali kada uđeš recimo u neki restoran ili negde, onda tu već ima ljudi i oni žive, ne mogu reći sasvim normalno, ali je mnogo opuštenija atmosfera nego bilo gde u Evropi. Bio sam u Americi recimo, u septembru, baš na potpisivanju Vašingtonskog sporazuma. Mi smo sleteli na aerodrom u Njujorku, bila je sreda ujutro, sad JFK koji je jedan od najprometnijih aerodroma na svetu. Veruj mi da je 80% radnji izloga, znači sreda pre podne, nije nedelja pet ujutro, zatvoreno. Nema ničega, to je stvarno tugačan red. Ja sam se naježio kad sam sletao, nisam neko ko se plašio COVID-a. Čuvao sam se, vodio račun, ali sam stvarno živeo maksimalno normalno. Da, ali doživlje je nešto što je uvek puno, videti prazno, to te već plaši. Neverovatno. Ja sam snimao storije za Instagram, jer sam stvarno bio blago rečeno šokiran time kakva je atmosfera, koliko je. Da, to te uplašilo. Što se tiče Dubaja, to ti je sad da kažem svežije putovanje, cene ili nešto, je li uticalo na korona, na to sve, ili je i dalje skupo? Pa nije, znaš šta, Dubaj kao takav, nije on toliko skup u odnosu na recimo ostatak Evrope ili kad odete u Crnu Goru ili Grčku. Dobro, zavisi gde ideš, šta radiš, kao i svuda u svetu. Imaš restorane koji su za svačiji džep, imaš one koji nisu za svačiji džep, zavisi ko šta sebi može da priušti, ali nisu te cene toliko. Mislim da mi živimo u jednoj predrasudi da je to sve nešto sad, ne znam, enormno skupo. Treba kad je Kopaonik skuplji na kraju. Kopaonik je jako skup. Pa ne, ali zaista pritom se nalazi u srcu Srbije. Ali to je skoro recimo bilo, mislim baš oko Božića, bio sam u Kraljevu kod mojih i onda smo zajedno gledali obraćanje predsjednika i svi smo imali isti komentar, neka si im rekao, na što se odnosilo. Pojavio se na društvenim mrežama neki račun sa Zlatibora, gde su, ne znam, dva soka i dve vode koštale 1300 dinara. Jeste. I onda su pitali njega, eto kao skandal, i on je rekao, ali ljudi, jel postoji cenovnik? Nemojte da idete. I to je meni prava rečenica. Nemoj da ideš tamo gde ti je skupo ili gde procenjuješ da će ti odrati kožu. Pogledaš cenovnik, još meni je ovo skupo, ja smatram da to ne treba toliko da platim i ja to neću da radim. Tako da to šta je za koga skupo, šta je jeftino, to je, mislim, relativan pojam. Dobro, pre odlaska na put počeo si da radiš kao voditelj najgledanijeg jutarnjeg programa, to ću ja reći, to je moje mišljenje. Hvala ti. Možda za nekog nije, ali ja mislim. I sad ovako, kad mi pričaš sve to 2020. godina, nisi do sada uspeo da dobiješ COVID, znači veoma uspešna za tebe na svakom polju. Vrlo uspešna godina, vrlo naporna. Ja sam baš negde rekao u nekom intervju da je 2020. za mene bila godina lekcija. Ja sam mnogo naučio o sebi pre svega, što mislim da je najvažnije, o ljudima oko sebe, o načinu funkcionisanja u poslu i o mnogim nekim drugim stvarima. Jeste bila teška, jeste bila naporna, donela mi je mnogo izazova, mnogo nerviranja, mnogo stresa, ali i mnogo lepih trenutaka i poslovno je stvarno bila jako, jako dobra. Kažem, i trasirala vrlo verovatno put za dalje. Kažem vrlo verovatno, izvini, zato što nisam neko ko voli da pravi planove, s obzirom na to da si me pre godinu dana pitala ili pre 8 meseci da li će se sve desiti kako se događa, znači rekao bi ti nema šanse, neće, ali desilo se. Misliš, bilo bi dosadno razgovarati s Filipom Đukanovićem pre 8 meseci? Ne bi imao bih ja to što ti kažem, ali mislim da za širu javnost to možda ne bi dobro, bilo. Dobro, da, u svakom mogu slučaju. Mogu da nam stanje malo klimu. Možeš, slobodno, samo da vidimo gde će. Neko će nam doneti, već da mi nastavimo priču. Dobro, što sam htela da te pitam, a sad već pretpostavljam šta je dobro. Prošlo je koliko meseci, 4, 5, 6 meseci. Ne, ja vodim jutarnji od jula, tako da 7 punih. Ali mislim od septembra, tako, 6, da. Sad je već lakše pričati o tome, prošla je ona oluja svih, da kažem, kritika, napada, pohvala i tako dalje, svega što se desilo, da kažemo samo jednoj nedelji u stvari, to je preko vikenda, otprilike preko noći ti se promenio taj neki život, ali kako sad gledaš na to, koliko je stvarno, evo sad te pitam najiskrenije, pre svega kao neki kolega, koliko je bilo teško sesti u stolicu,
gde je sedela Jovana Joksimović, Srđan Predojević, ali kad pominjem njih, mislim kao neko su stvarno dobro radili, dobro rade svoj posao. Oni su brend, apsolutno, može neko da ih voli ili ne voli, ali oni jesu brend, ja ću to uvek reći, mislim, to je činjenica. Pa znaš šta, mislim da u ovom poslu svi mi upadamo u zamku kada želimo da budemo neko. Ne može neko da bude Natalija Milosavljević ko dođe da radi na radiju. Ni posle 10 godina, ni posle 20, ni posle 2 meseca može da bude i pametniji, i lepši, i talentovaniji, ali to nije to. Dakle, svako od nas je različit i svako treba da ima neki svoj pristup i temama, i gostima, i emisiji. Da. Ljudi na televiziji vole ljude sa karakterom. Da. Dakle, niko ne voli nekoga ko je njanja, ptunja, petunja, što je tako pristojno. Meni je to, ja takve ljude ne volim ni u privatnom okruženju, kamoli. Da. Ne volim s takvim ljudima da radim, da pijem kafu, znači, to ne volim, pa nisam ni ja takav. Mm-hmm. Nisam se uopšte rukovodio time da sad treba da budem nešto, da nekoga kopiram ili da budem kao neko. To nije uopšte poenta, niti je to moguće u krajnjoj liniji. Kako bih te rekao, blizanci pa ne liča, kamoli niti treba. Znam, ali si mnogo radio sa njima, bio si deo tima. Pa na neki način, da. Ja sam bio deo njihovog tima pre 10 godina, 2010. kad su došli na televiziju Pink, onda su nam se profesionalni putevi razišli, a sada na prvoj televiziji nisam bio deo njihovog tima, jer sam ja bio u redakciji Vesti koja je odvojena, ali nekad naravno ja smo sarađivali, imali smo stvarno jako, jako dobar profesionalni, nikad nismo bili kućni prijatelji, ali profesionalni odnos, apsolutno da. Na kraju bio je veliki pritisak, jer su svi očekivali, svi su imali mišljenje, svi su tražili njih u meni, što je potpuno pogrešno i na kraju krajeva nemoguće da se dogodi. Ja sam nekako bio usredsređen na sebe, imao sam veliki problem jer kada su oni otišli, otišli su i njihovi urednici preko noći, bukvalno. Mm-hmm. I ja sam recimo ceo taj septembar, ostatak septembra, sve se desilo 18. Naredne dve nedelje sam pravio 4 sata programa svakoga dana. Što je mnogo teško, jer treba naći sagovornike, treba zvati sve te ljude, a meni telefon ne prestaje da zvoni. U tom trenutku mama mi se povredila na letovanju u Turskoj, polomila je mali prst, pa imala operaciju, što je sve bilo, ne želim sada da kažem, previše traumatično, jeste bilo, ima i gorih stvari naravno, ali se sve to skupilo baš u toj nedelji. Onda ja sad vozim nju u bolnicu ili odlazim s njom na Banjicu, a prilaze mi medicinske sestre, opet iz najbolje namere, i to mogu da razumem, i pokazuju mi naslovne strane svih novina na kojima sam ja, onda bi da malo tu pročaskaju, da kažu svoje mišljenje o ovome ili onome, meni nije do života jer me čeka 150 drugih poslova. Tako da ja sam samo rekao, dobro, ako ovo sad preživiš, preživit ćeš sve. Dobro, da, ali u životu se to desi jedno, sve u istoj nedelji, definitivno si, verovatno si ti taj tip, znaš. Jasno, jasno. Ali i za tebe i to sve, ne kažu zašto baš ti, u stvari, evo da te pitam, šta misliš zašto si baš ti odabran da radiš jutarnji program? Ja nisam bio jedini, bile su sa mnom još dve koleginice tokom leta. Mi smo trebali da budemo zamena, takav i jeste plan bio, ja sam prvenstveno odbio. Meni je trebala neka promena. Koja tačno nisam znao, emisiju Lično nezvanično koju smo realizovali pre toga nismo mogli da nastavimo da radimo jer je bila korona, nije moglo da se putuje. Drugo, ta emisija produkcijski je veoma skupa, a da se radi na produkcijski nižem nivou, ja kao autor i kao neko ko je vlasnik te emisije u pravnom smislu, te reči ne bih pristao nikada, jer neću da idem preko nekih granica i hoću da to ima svoj kvalitet. Da li ćemo da ga radimo sad ili za 3 godine, ne znam. Ili za 13 isto. Tako da nismo realizovali, meni je trebala neka promjena, nešto dodatno. Ja sam razgovarao sa menadžmentom i oni su mi stvarno to pružili punu podršku, rekli su ok, ajde smislit ćemo. Ja u tom trenutku nisam zaista znao šta bih radio. Onda su me pozvali posle nekoliko dana, što ti ne bi radio jutarnji tokom leta, da malo probaš. Kaže, pa ja ne vidim sebe u studiju, stvarno to neću. Ma daj čoveče, niko to ne odbija, ajde probaj. Uradili smo probu koja je trajala stvarno 5,5 minuta. Da. Dakle, postoje dokaze za ovo što govorim. Shvatili smo nekako da je to tu. Ja sam se lepo osjetio u studiju, njima se to dopalo, meni se dopalo. Onda smo počeli, rejtinzi, što je ne presudno, ali važno, na televiziji su bili dobri, ja sam se nekako pronašao u tom formatu i imali smo ideju da nastavim i od jeseni. I tako je krenulo. Jeste, tako je sve krenulo spontano, a opet sam nekako se ja pronašao sasvim u toj priči. A to znači da nemaš nikakve veze sa onim što se dešavalo u septembru Jovani i Srđanu, je li tako? Znaš šta? Ili da to više se ne vraćamo na to? Pa ne, ja razumijem da je to vama interesantno. Kad kažem vama, mislim kolegama iz medije, i bilo bi sada glupo da ja ne odgovorim na poruku, poziv. Sad kad pričaš, sad mi je jasno zašto to nema veze. Da, znaš zašto? Pa da, ali ljudi ne znaju taj background, niti u krajnjoj liniji treba da ga znaju, jer to su neke poslovne odluke kuće.
zašto su oni tačno odlučili da odu, da li im je smetao neko mlađi ko bi radio tu jedan dan, ili su imali neke druge planove, ili su imali neku nesuglasicu sa menadžmentom, to apsolutno nije moje da komentarišem, to morate pitati njih. Ukoliko oni žele da pričaju i imaju šta da kažu na tu temu, neka izvole. Ja sam svoje rekao već više puta, ona čuvena rečenica, mislim, postala je čuvena jer su mi kolege tražili nekakav komentar, niti zapošljavam, niti delim otkaze na televiziji, niti mi to interesuje da radim. U nekom kasnijem periodu da, ali u ovom trenutku ja nisam menadžer televizije, neću se time baviti. Ko je zašto i kako postupio, ko se i da li koga uplošio, to, kao što rekao, već nije pitanje za mene. Dobro, da, ali evo da te pitam sad i da završimo sa tim, definitivno ono što me zanima, a zanima možda i ostale, jesi se ti posle svega čuo sa Jovanom ili sa Srđanom? Ne. Toliko možeš da mi odgovoriš? Nismo se čuli i to je to. Mislim. Da. A kako je tvoje mišljenje o Jovani i o Srđanu? Pa ja njima želim stvarno sve najbolje u karijeri. To su ljudi koji su veliki profesionalci, koji znaju da rade svoj posao, više ne nastupaju, ne rade zajedno. Da li je to isključivo njihova odluka ili su njih dvoje mimo išli, ili je jedan deo tog para želao da nastave zajedno, drugi deo tog para nije, to su opet sve pitanja za njih. 16 godina su oni to radili i tome treba odati apsolutno poštovanje, ali kako da vam kažem, na televiziji se stvari menjaju. Nečije vreme prolazi, nečije vreme dolazi. Proći će i ovo naše vreme. Pa apsolutno, ne možemo svi da radimo sve doživotno. Tako da to su, ko ne shvata da su u životu sve ciklično dešava i da se stvari prolazi, menjaju, to, pa tako da, je, da. Da, to jeste, tako da. Što sam htjela još da te pitam, sad si pomenula da si u toj nedelji, kada se to sve dešavali na poslovnom planu, na privatnom planu imao neke muke i tako dalje, pominješ porodicu, kako je tvoja porodica reagovala na tvoj, da kažem, veliki uspeh, ali paralelno sa tim dešavalo se da stalno moraš ti ili tvoja televizija da objašnjavaš proces prelaska u jutarnji program. Mislim, znam da se često majke se zabrinu previše i tako dalje, znaš. I ja isto, mislim, da sam ja radio voditelj, ali kad nešto objave u novinama, majka se najviše zabrine. Kako su oni reagovali? Ja sam navikao, ja radim od 18. godine, poslednjih nekoliko godina ja sam u žiži javnosti, mene moja porodica jako dobro pozna, podržava, i prosto obavimo jedan razgovor, kažemo šta će i kako biti, i oni, to ćeš morati da pitaš moju mamu, ona bi ti rado pričala o tome, nije joj bilo lako na sve to, ali jednostavno shvatila da je to deo mog posla koji sam ja birao, u kome imam njenu podršku i podršku ostatka familije, naravno, što je jako važno, i prosto nije im bilo lako sigurno. I hvala im na stvarno svojoj podršci, ali su negde navikli da u mom životu te stvari tako funkcionišu. Kao što moji prijatelji znaju da će nekad neko nešto objaviti iz grada, iz izlaska ili neku vest koja uopšte nije tačna. Apsolutno nije tačna, ali oni znaju da ako sede sa mnom, to lako može da se dogodi, i prosto bilo pa prošlo. Za dva dana će se zaboraviti, ne daj Bože ako nije nešto predramatično, to stvarno nisam imao, jer i sa kolegama iz printa, odnosno iz novina i sa portala imam stvarno dobru saradnju. Da. Zato što smatram da je to važno. Da, kako da poštujemo jedni druge pre svega, pa sad neko više, neko manje. Ali što se same porodice i prijatelja tiče, imam njihovu punu podršku. Nisu se oni previše obazirali na te naslove, nije im bilo prijatno, ali oni su znali sve šta se dešava i znali su kako će stvari teći dalje. Da. Tako da su negde bili spremni na to, mi imamo potpuno otvoren odnos. Super. I nismo to dalje više pominjali. Jasno. Mnogo veći problem bio one ljudi koji su ti neka šira porodica, šire društvo, koji ne znaju o čemu se radi, pa zovu, pitaju, ni da se javiš, ni da se ne javiš na telefon, pa sad svima treba da objašnjavaš. To su stvari koje odvlače energiju. Ja, jasno, i sve, a to ti ne treba u svakom slučaju. Međutim, i tebi se dešavalo u tvoje do sada karijeri, mlad si, ali dosta toga si uspeo da postigneš, dešavalo ti se da odlaziš sa jako važnih medija, na kraju krajeva sa Pinka i tako dalje. Znači, negde si već, da kažem, to uspeo da prebrodiš i da kreneš dalje. Znaš šta, ja sam sa, što je za muškarca u medijima retkost, ja sam sa 23 godine napravio svoj prvi transfer. Tada sam odlazio sa Pinka, gde sam u tom trenutku bio punih 6 godina. I to je bilo posle poplava čuvenih. Jeste, to je bilo posle poplava 2014. Znači 23,5 godine sam imao. Dobio poziv da idem na televiziju B92, koja u tom trenutku 3 ili 4 puta bila manje gledana od Pinka. To su činjenice. I meni su rekli, ti si lud što to radiš. Ali sam ja smatrao da na 92-ci mogu
da naučim. Bila mi je ponuđena mogućnost da putujem, da izveštavam sa raznih mesta širom sveta, da pratim migrantsku krizu, da pratim izbore u regionu, da se stvarno kao profesionalac i kao novinar nadogradim, što prosto na televiziji Pink, zbog toga kako ta televizija funkcioniše, zbog prioriteta koji ima ta medijska kuća, ne zbog mene lično, da, to nije je zabavni moguće. Program tako je, dalje, da. Ti se tu ne vidiš. Jeste. Pa ne mogu reći da se u potpunosti ne vidim, jer i sad radim nešto što je otprilike 70-30% ono gledano, ali mi je trebala neka promena. Nije bilo lako, to je bilo vrlo emotivno, to je bilo mnogo teško za mene, iz prostog razloga što sam ja na tom Pinku odrastao i imam i neke druge stvari koje me povezuju sa tom televizijom. Te poplave koje smo radili 2014. su nešto što mislim da mi se neće nikada ponoviti u karijeri. Dakle, 7 dana gotovo besprekidno izveštavanje. Što se kaže, ne ponovilo se. Ne ponovilo se nikom inače, takva katastrofa, ali letenju u helikopteru, imao sam ogromnu podršku Željka Mitrovića, pre svega kao vlasnika televizije, neko sve to mora da plati i da organizuje. I to je bilo zaista važno. On je meni prosto dao priliku da šutiram penal i ja sam pogodio. To je to. Jasno, dakle, možemo to tako da nazovemo. On je procenio da to treba da budem ja na osnovu svog višedecenijskog iskustva. Hvala mu na tome i ja sam uradio ono što se od mene očekivalo. Kao i sada što mi je management prve dao šansu da vodim jutarnji program, ja treba da ga napravim da bude gledan, da bude citiran. Dakle, izvoli, dali smo ti šansu, izvoli, pokaži. A šta ti je Željko Mitrović rekao kada si odlazio? Pa, taj razgovor je bio kratak, bio je vrlo fair, vrlo pošto mi smo i dan danas, naravno, u komunikaciji, ne pričamo i o kakvom prelasku da sad neko ne izloči. Ja sam njemu rekao zašto ja idem. On me jako dobro poznavao i tada i sada. I rekao je, razumem te, pretpostavljao sam da će se to dogoditi. Dakle, nisu to bili pregovori, daj mi, ne znam, ovoliko višu platu ili daj mi mi ono. Trebala mi je bila promena. Znao je da to što ja želim da se usavršavam prosto nije politika njegove kuće, koju naravno neće menjati zbog mene. Tako da nije bilo prijatno, ali je bilo vrlo korektno, zaista, sa obe strane. Bilo prijatno zato što odlazi jedna jako kvalitetna karika, pretpostavljam. Pa, mislim, to treba da kaže neko drugi, ali znaš šta je mnogo važno da se shvati? Da smo mi na televiziji svi, premda ja imam mnogo samopouzdanja i insistiram na tome da se moj rad, trud ceni u svakom mogućem smislu, od financijskog do onog u međuljudskim odnosima. Ali mislim da je veliki problem što nas vraća na malopređašnju priču na september mesec, kada neko pomisli da je nezamenljiv ili da je untouchable, da upotrebim tu staru srpsku reč. E, kada to pomisliš, bilo da si političar, znamo da su neki političari u regionu posle 3 decenije padali s vlasti, jer su pomislili da im ne može niko ništa. Dakle, bilo da si političar, voditelj, kasirka, radio voditelj, ti u tom trenutku padaš. I mislim da je to bilo takođe, kad sam pominjao lekcije iz 2020. Vrlo važno da svi shvatimo da nisi nezamenljiv, treba da tražiš da budeš poštovan i tako dalje, i prvi sam za to, ali kogod pomisli da je nezamenljiv, neće dobro proći. Tako da sam ja znao da je Pink postoji pre mene, da će postojati i posle mene, kao i bilo koji drugi mediji. Dobro, sad ti je lakše sa te distancije i sa tim shvatanjem da vodiš program jutarnji i da sutra nešto možda drugo radiš. Apsolutno. Ali jutarnji program je stvarno, znaju oni koji su se koji su ustali i pre 7, ali ti ustaješ i pre 6. Da. Znači, jako je zahtevan, jako je veliki. Za nas počinje u 5 do 7, a za tebe kad počinje jutarnji? Za mene jutarnji ne prestaje nikada, jer ja iako radim 2 ili 3 dana nedeljno, ja sam konstantno na telefonu. Ja u emisiji imam i po 10 sagovornika. Imam odličan tim, zaista, i hvala svima njima na tome sa kojima pravim tu emisiju, ali recimo mi uveče do kasno prelazimo košuljicu, ali tako, ja moram da pročitam sve pripreme koje su mi napisane, neke pripreme, pitanja za goste, pišem i ja sam, onda se desi da ti neko otkaže uveč u 8-9, pa ti imaš upo 20 minuta. Pa treba da nađeš nekoga ko će da bude zanimljiv, jer ako ne, tebi će se to odraziti na rating, pa će onda sutra iz managementa da se pitaju što si imao ovoliko procenata, a ne onoliko procenata. I to je jedan kontinuirani stres. Ja sam naučio i imam pomoć psihologa za te stvari, kako da sa tim stresom nosim, jer i nemam problem da o tome uopšte javno govorim. Zato što imam relativno malo godina, skoro sam napunio 30, a već dosta iskustva iza sebe i treba da trajem još 30. Tačno, pa da ne puknu živci još malo. Jeste, ovo je maraton, ovo te stalno menja. Danas ti možeš da imaš fenomenalnu emisiju.
znaš i ti sama. Znam. Ako je sutra, nemaš. Sutra, niko kako? Se neće sećati šta je bilo upadno. A najviše zavisi u stvari od raspoloženja našeg. Složit ćeš se sa mnom. Ako ustaneš i nisi raspoložen i nešto, ne sme da se vidi, ali mislim da u suštini zavisi od toga kakav si unutar sebe. Ako sebe vučeš non stop, znači nemaš problem sa tim. Yes. I baš nekoga briga da si ti umoran ili nisi umoran, moraš to da kažeš. Apsolutno ne zanima. Mene ne interesuje ako slušam radio da li si ti sinoć ostalo u kafani do kasno, što možda voliš, možda ne voliš, ali da. To je tvoj problem. Ti o tome možeš da pričaš sa mnom kao prijatelj, sa mnom kao slušaocem, apsolutno ne možeš, niti me zanima, ne želim da slušam Nataliju koja je promukla i koji nije dan. Mora da ti bude dan. To... Jasno, ali to povlači jednu našu priču o kontinuitetu. Znači, verovatno i ti stalno razmišljaš, tu vrstu odgovornosti nosiš sa sobom. Kako da ostaneš u kontinuitetu sa svojom publikom, a da im ne dosadiš, a da im... Jasno, stalno moraš da budeš nov. Tako je. Da li su ti nekada, ne znam, meni je recimo zasmetalo što su ti, da kažem, zamerili sa navodnicima ili što su pripisali to marketingu, to što tebe Palma obara na sred jutarnjeg programa na pod i tako dalje. Ja ne mislim to odmah da ti kažem, ali šta misliš o tome što su ljudi pomislili, bože, ovo je marketing? Slušaj, sad i da li te je bolelo? Sad ćete, nije me bolelo, nisam osjetio ništa. Smatram da na televiziji, u medijima u 21. veku, nekada, ne uvek, jer ako radiš uvek, onda si cirkuzant i reality igrač, moraš da uradiš nešto van šablona, da animiraš malo javnost. To sa Palmom je imalo upravo tu svrhu. To nije bilo dogovoreno, ali mi nije ni žao što se dogodilo. Ja sam insistirao da se to dogodi. On je čovjek pričao o nekoj svojoj političkoj agendi, o tome kako trenira i tako dalje. Trajalo je to nekih 20 i nešto minuta. Ja sam rekao, pa dobro, mi non stop gledamo te vaše klipove, ajde pokažite mi. On je rekao, ne dolazi u obzir. Ja sam insistirao. To je postalo viralno, to je vidjelo za dan i po 10 miliona ljudi. Mi smo imali press clipping, odnosno objave u medijima, 170 objava tog dana. Svi su pričali. Kako te nije bilo strah da te stvarno ne povedi? Znaš zašto? Evo sad ću ti reći. Ono što je bilo u mojoj glavi, pa nije lud da uradi tako nešto i da me stvarno povredi. Da. Eto, ja sam se stvarno, najiskrenije i najbanalnije sad da govorim šta mi je prolazilo kroz glavu, zašto bi to uradio. I dalje nisi imao vremena ni da razmišljaš. Upravo tako, sve je trajalo, videli ste, 2,5 sekunde. Da. Napravili smo keč koji je zanimljivo, kome se priča piše, koji je nekom interesanta, nekom nije. I to je potpuno u redu. Isto kao i kada sam pio majčino mleko. To su svi zamirili, ali sam ja to uradio u svrhu teme koju sam obrađivao. I mi smo imali onda nekoliko dana hype, što se kaže, u medijima. Ja sam onda pozvao stručnjake u emisiju i govorili smo o tome. Da. I dakle, ja sam rekao, evo, ja sam popio majčino mleko, kao što ću i što već ja sam u emisiji pričao o vakcinaciji. Dakle, ja sam to uradio uživo u programu na svom primjeru. Pokazao sam svima vama da ne boli, da mi nije izrasto treće oko, da evo me, tu sam, živ sam, zdrav sam, sve u redu, jer smatram da i mi koji radimo na televiziji, pogotovo koji je najmoćniji medij, imamo ogromnu odgovornost i da kroz to možemo da pošaljemo neke poruke. Tako da, apropo prepisivanja marketingu, neka bude da je i bio marketing, ali se o tome dosta pričalo i pisalo, što negde jeste bilo. Jeste i poenta, da. Ali kad pominjemo to, tu to hrabrost, da, jeste, treba imati meru, to se slažem. I ja isto to, kažem, kroz radio program i neki svoj život na radio pokušavam da objasnim, i negde i odgovornost da mi pokažemo da je sve na kraju krajeva prirodno, jer stalno se borimo sa tim da ljudi misle, wow, kako mi živimo, kako ovo, kako ono. Stalno ljudi misle, a vi, vama je lako. A mi u stvari živimo najnormalniji život. Yes. A što sad da ti kažem? Zanima me samo što ti misliš. Gde smo se mi kao voditelji, kao ljudi u medijima izgubili? Gde si izgubila ta hrabrost da budemo drugačiji? Jer to je apsolutno nešto... Znaš, ja si izgubila hrabrost da budemo drugačiji? Evo sad ću ti reći, kada vraćam se na svoje primere. Popiješ majčino mleko ili te Palma obori, onda ti imaš tu Twitter zajednicu od kojom je stvarno više muka. Bio sam da skoro aktivan na Twitteru, ali pošto to postalo pravo obojeno polje između opcije, političke hater, opcije A, opcije B, ne želim uopšte da u tome učestvam. E onda tebe svi napadnu, onda ti doživiš tu ogromnu količinu stresa da nekim ljudima koji vidi ti i ja nastupamo pod imenom i prezimenom, i ja kada nešto kažem, mene neko može da tuži. A kada ti imaš ljude koji imaju nickname, ne znam, konj pa nešto se recimo zovu na Twitteru i imaju 30-40 hiljada pratilaca, 110, nije ni važno. Dakle, nisu pod imenom i prezimenom. Može da ti kaže šta želi. Može da te uvredi na bilo koji način. Da sve svoje frustracije izlači na sebi. Što bi ti to trpe? E onda kolegi idu linijom manjeg otpora. Kaže, dobro, ja neću da se zamirim, ja ću budem ovako fin, da sedim za stolom, da tu pričamo, radimo. Da slučajno, čak i prijatelju, ko si ti? Šta si ti uradio u životu da bi mogao nešto da komentari?
komentarišeš za početak, nastupi pod imenom i prezimenom, pa onda da pričamo o nekim stvarima. Slažem se. Mene lično to ne zanima, ali razumem ljude koji prosto kažemo, neću da se izlažem tom stresu, šta će mi tu u životu. Znam, tako da. Znam, ali što se tiče nas i naših kolega, malo ko se usudi da bude originalan, da ne kažem, eto, umjesto hrabra reći ću originalan. I to nije lako. A to nije lako, ali mislim da smo svi nekako posegli za tom ekskluzivnom vesti, ono, informacijom i tako dalje, a zaboravili smo da treba biti originalan. Možda čak i malo manje ekskluzivan. Mislim, šta je danas ekskluziva? I to je vrlo diskutabilno u vremenu kad imaš milion medija. Ali biti originalan. Na kraju krajeva, verovatno i ti razmišljaš o tome kao ja. Šta današnja deca mogu da nauče od nas? Šta mogu deca da nauče od tebe? Znaš šta, ja mislim da mene, iskreno ću ti reći, deca uopšte ne gledaju. Kao što mislim da ni tebe ne slušaju. Iz razloga što su oni na YouTube-u. Oni su društvo interneta. Ti njima da bi se približili, oni da bi vidjeli ovaj podcast, on zato i jeste objavljen između ostalog i na YouTube-u. Znači, ne prilaziti na ulici, deca? Ne mogu reći da mi ne prilaze, prilaze, ali mislim da mi prilaze više zato što su to gledali njihovi roditelji ili baki i deke, pa me oni po tome znaju, ili sam ja mlađi pa mogu nekako da se similizuju sa mnom. Mislim da je to, da je to suština, ali treba shvatiti da su današnji klinci na internetu i da je to niša na kojoj se obraćaš. Drugo, ima još jedna fenomenalna rečenica. Ja ne znam, si gledala The Loudest Voice, najjače glasari? Ne. Evo da damo i preporuku gledocima, slušalacima i tebi lično. To je serija koja ima 7 epizoda. Urađena je na osnovu istinite priče. U pitanju je Roger Ailes, čovjek koji je osnovao Fox News. Serija govori o tome kako je Fox News nastao, kako je postao najgledaniji. Ne bih da spojilam, ali samo jedna rečenica, on je bio Bushov savjetnik kad je počinjao rat na Bliskom istoku, i onda mu je rekao, otprilike sada, ti ćeš u 12:15 da bombarduješ to i to, moj reporter će tamo biti u 12. Također, Fox News je prvi snimio napad na bliznakinje u Njujorku, na kule bliznakinje i tako dalje. Obavezno pogledaj seriju. Dakle, 7 epizoda. Roger Ailes je pao i završio karijeru zato što su ga voditeljke optužile za seksualno napastovanje. Čemu on jeste bio sklon, i to je apsolutno sve dokazano, a i u svetlu događaja koje imamo poslednjih nedelja u Srbiji. I on je imao jednu fenomenalnu rečenicu. Ljudi ne žele da budu informisani, nego da se osjećaju informisano. Razmisli malo o tom. Jeste. I to je živa istina. Jeste, jeste, jeste. Jer jest, ti toliko informacija na dnevnom nivou primiš, da bi ti ostalo nešto u glavi, to je stvarno premalo stvar. Jeste. Sada pitaš šta si gledao pre 3 dana. Ne znaš, jer ti je sve lako dostupno. Pa ko, ali šta? E, jedino ako sutra si se tebe neću sećati. Pa otprilike, mislim, nadam se da gođe, ali to zavisi od mene kakav utisak. Jeste, izvini, prekinula sam te. Jedino ako si originalan, onda ima šanse da te pamte. To što jeste, ne možeš biti svaki dan. Ne možeš biti svaki dan, ali eto, trudimo se da budemo što je više to moguće. Da li ti onda prilaze tvoji sunarodnici, odnosno sugrađani iz Kraljeva, kada odeš Kraljeva? Znaju. Da, idem jako retko. Nažalost, prošle godine nismo bili ni jednom, bili smo samo za Božić, i sad smo ponovo otišli za Božić, jer ako smo, ovo je stvarno sramota. S obzirom da tamo imam mnogo prijatelja, rodbina je većim delom također tamo, i ja volim da odem, mada ne mogu baš često da me vide na ulici u Kraljevu, zato što imam takvu agendu tamo. Kad odem da treba, tačno znam koga sve treba da obiđem, s kim sve treba da se vidim. I to onda bude lepo je. Si bio sad u ovom posljednjem momentu, jesi? Šta ti kažu? Bio sam 2-3 dana. Pa, sa svima njima sam ja na vezi na dnevnom nivou, i ono na što se vraćamo. Ne postavljaju oni meni pitanje što ovako, što onako. Ako im nešto nije jasno ili ih iznenadi, zovu, pišu. U kontaktu smo svakodnevno, tako da te prilike koristimo da pričamo stvarno o nekim porodičnim stvarima. Imali smo nekoliko lepih povoda za slavlje sada oko Božića, pa smo se onda bavili tim stvarima, a i meni prija da se izmestim i da pričam o nekim potpuno drugim stvarima, da ne pričam još sa njima o poslu. Mislim, nemam potrebe. Niti sam ja za njih neko ko je televizijsko lice, niti treba da budem. I pa tako naravno nikada, ali nekako, je li teško biti najbolji u svom gradu? Pa to je diskutabilno sada, ko je najbolji i da li je najbolji. Ja nisam neko kome je to važno. Da li si prvi, kako ono kažu, prvi u selu, poslednji u gradu, tako? Nisam, nemam ja tu vrstu sujete. Znaš, mene to apsolutno ne zanima. Tako da ne dotičete. Kako sad gledaš na Kraljevo? Pa ja mnogo volim taj grad. Za mene je to, bez obzira što sam tamo rođen i živeo do svoje 14. godine, jedan od najlepših gradova u Srbiji. Prosto geografski jeste prelep i vezuje me mnogo uspomene tamo. Suštinski sve važno u životu što mi se dogodilo, dogodilo mi se u Beogradu. I to je suština. Beograd jeste moj grad, jer sam ovde više od pola života sad. I zvanično, i to onu polovinu života koju pamtim, gradio i karijeru i neke privatne stvari prvi put. Volim da odem.
Više nije ni baka u Kralju, sad je malo kod nas u Beogradu, malo je kod tetke u Italiji, pa onda smo onako nekako rasuti jer imam i tamo dosta rodbine. Tako da volim da odem tamo, bude mi lepo. Idem nekoliko puta godišnje, ali nemam nemam neku posebnu emociju prema tome, jer već sam se odvikao. Jasno, već si Beograđanin u neku ruku, recimo, pa dobro, zašto da ne reći i to. Tebi nije naravno strani ovaj studio na radiju, radio si u sportu, radio si u novinama. Televizija, kažeš, prolazi vreme, proći ćemo i mi u nekom trenutku. Sad, s ove distance, našao si se najviše na televiziji, ja sam ti to i rekla pre snimanja, čini mi se bar da je tako, ali jel postoji nešto što bi te vratilo na radio, na u ovom novinu? Trenutku ne, sad ću biti potpuno otvoren. U ovom trenutku ne, volao bih možda za neke novine da nekada, ne sad, jer mislim da bi bilo pretencijozno zbog mojih godina, da pišem neke kolumne, to bi mi recimo bilo zanimljivo, ali kažem ne sada, to o tome možda kad napunim 40. Do tada ko živ, ko mrtav. Što se tiče radija, pratim i volim da slušam radio i privatno. I baš sam onako veran, slušam i tebe i tvoje druge kolege, i naravno na radiju mi je najvažnija muzika i volim pričonice kratke, zato se nadam da ćemo mi ljudima biti zanimljivi, reći pričamo dosta dugo, ali žao mi je što nema u Srbiji više nekih, to bih verovatno slušao samo ja i premali broj ljudi, zato ih nema, više nekih debatnih zanimljivih emisija. Recimo u Hrvatskoj oni imaju taj kult radija, tamo njima dolaze ministri, neki važni gosti i šalju neke važne vesti preko radija. U Srbiji to nije tako, ali recimo u Srbiji imaš jutarnje programe koji su postali u ovom trenutku najvažniji na svakoj televiziji, jer se šalju mnoge poruke, kreira se dan od toga šta će se reći u jutarnjem programu. Dok je u Hrvatskoj to radio, tamo ne postoji ni jedan jutarnji program. HRT mislim da ima nešto, jer se njima to ne isplati, jer jutarnji program preskupa igračka, jer ti treba cijela jedna smena, 50 ljudi koji radi u realizaciji, to nije jeftino uopšte. Tako da li bi me nešto vratilo na radio? Ne, ali recimo ova zgrada mi je draga, jer kad smo ulazili ovdje u zgradu Novosti, ja sam pisao za sport honorarno, također na početku paralelno sa radom na Radio Pingvinu, koji je nadaleko odavde u Kolarčevoj. Pratio si tenis, je li tako? Jeste, jeste, od 2008. do 2010. I to smo radili tada i to mi onako lepe me uspomene vežu. Mislim, sam ušao, mislim, poslednjih 10 godina ovdje, ali to je super. Nisam mnogo toga promenilo. Naravno, pitaću te, samo da me ne shvatiš pogrešno, bojiš li se da će ti dosaditi jutarnji program, samo zbog svoje dinamike te ovo pitam? Ne znam, znači odgovor je stvarno ne znam, ne bojim se ničega. Ja inače imam ono čime bih ja želao da se bavim u nastavku svoje karijere, opet kažem za nekoliko godina, ne sutra, jeste i produkcija, kupovina televizijskih prava, to je nešto što mene jako zanima, dosta sam čitao o tome i tako dalje. A i da kažem, na čekanju je ovo lično nezvanično? Lično nezvanično također na čekanju, jutarnji program jeste naporan, meljete, radit ću ga dok bude bilo zanimljivo meni, ali i ljudima koji me angažuju da ga radim i dok budem imao podršku kuće za to. Onog trenutka kada to prestane, neću imati problem, pogotovo što smatram da, ne mislim da ljudi treba često da menjaju televizije, formate, jer onda više ni publika ne može da te upamti, jer si ti onda nešto. Ali isto mislim da nije realno da u današnje vreme ostanete deceniju i po na jednom istom radnom mestu. Mislim da je to teško izvodljivo, ali rekao sam ti na početku da smo pre 8 meseci vodili bilo kakav razgovor i da mi je neko rekao da ćemo sada pričati o svemu ovom, ja bih ti rekao nema šanse. Tako da ko zna šta će biti. Naučio sam da se, u stvari moja psihologica ili psiholog, kako za koga, me naučila da ne pravim previše planove, jer onda to me mnogo da te okupira, pogotovo mene koji ako imam cilje, idem ka tome i baš sam onako uporan, a to onda postane stresno, tako da ne želim ti sebe. A ovo ti je dobro, od jutra do jutra planiraš tako dalje i to. Na kraju krajeva, ako se nešto promeni, super prilika da se ponovo vidimo u ovom podcastu. Kako ti je bilo? Imaš neko pitanje za mene? Ne mi dočekaš da se promeni, ne znam da se promeni. Nema pitanja za tebe, imam pitanja da sam ti bio zanimljiv sagovornik. Pa meni uvek, pogotovo što smo, evo, prvi put smo razgovarali, ali definitivno će biti još tema, jer uvek je lepo razgovarati sa nekim koji ima toliko iskustva. Ja isto nemam problem, ja sam starija generacija voditelja od tebe, ali nemam problem da te ugostim, jer je bilo zanimljivo slušati te, stvarno. Hvala. Želim ti svu sreću, želim ti da ti ništa ne dosadi. Ja znam da neće i znam da imaš taj neki osjećaj u sebi kad je dosta, pa ćeš vrlo brzo promeniti šta kao već ti, može pa da se meni. Kao i ti, pa si zato promenila i kuću posle toliko vremena, što ja mi je bilo lako. Sigurno. I ako te neko razume, ja te razumem i podržavam i u tome. Bilo mi je drago. Hvala ti. Također i meni. Hvala ti što si me zvala.